nedelje u nedelju epidemiološka situacija, gledajući kroz našu COVID ambulantu, je sve nepovoljnija i ne deluje na dobro. Prema tome, beležimo sve veći broj pacijenata svake nedelje u odnosu na prethodnu. Tako da je, recimo, prošle nedelje, primjera radi, 400 pacijenata bilo više u ambulanti nego što to bilo prethodne. Bilo je ukupno 1500 i nešto pacijenata, što je, kažem, da 400 više. A takođe za 150 više pozitivnih slučajeva nego što je to bilo prethodne nedelje. Ukupno pozitivnih je bilo prošle nedelje na nedeljnom nivou 418. Slike su loše i brojevi. Znači, vraćamo se u period sa slikama i brojevima kakve smo imali decembra 2020. godine. Prosečno kroz ambulantu prođe dnevno preko 200 pacijenata, 250 je bilo neki dan. Tako da, znači, vakcina nam kao jedino oružje ostaje da se i dalje borimo i molimo sugrađane da se orijentišu ka vakcini, oni koji još nisu, a nisu još zaraženi. Istovremeno moram da napomenem da u prekalnim talasima nismo imali pojavu da toliko dece dolazi kao što je sad slučaj. Mi dnevno u dispanzeru za decu imamo preko 100 do 200 dece koje se testiraju, dobro ne testiramo sve, ali koje dolaze sa simptomima. Beležimo prosječno 10 dece pozitivnih dnevno, to isto nije bilo u toku prethodnih talasa. Znači, ovaj talas je sad, talas mladih, mogu tako da kažem, to je nešto novo u odnosu na to šta smo imali prethodnim talasima. Kakve su procene, šta možemo da očekujemo obzirom da nastupa polako period kada se pojavljuje sezonski grip i kada se to sad pomeša sa ovom COVID? Tako je, mi moramo računati i sa pojavom sezonskog gripa koji nam nije iznenađenje svake godine. Znači, mi već imamo najavu od instituta Batut da ćemo sredinom oktobra dobiti vakcine za sezonski grip i da će krenuti i vakcinacija protiv sezonskog gripa. Najava je da će se i vakcine za sezonski grip deliti tako što će trebati da se prijavite na portale uprave. Za sada imamo te informacije, pa ćemo dobijati takođe i pozive preko e-uprave. Biće slično kao što smo radili sa virusom korona. Prema tome očekujemo gužve, očekujemo da će se sad pomešati ta dva virusa, pa vidjet ćemo gde će to sve. Ova situacija sa COVID-om, koja je zaista sad ponovno postala tako aktuelna, iziskuje nam veliki broj lekara i drugog pratećeg medicinskog osoba da se stara na prijemu, se stara koji uzorkuju, koji testiraju, rengen tehničara. Znači, oni su već na ivici snage, oni rade svaki dan od 7 do 22 časa od početka korone. Verujte da su oni zaista iscrpljeni, mi pokušavamo malo ih smenjati u toku godine. Mnogi žele tamo da rade, bukvalno su postali mali stručnjaci, pa ne mali nego mladi stručnjaci, a stručni koronu svaki dan sve bolje i bolje otkrivaju, leče itd. Mnogi neće ni da izađu iz COVID-a, jer su se prepoznali tamo kako su se oni zaista elaborirali te pacijente. I verujte mi da sve više i više na vučak kadra na teret ili na uštrb ostalih delova doma zdravlja, opšte medicine, pedijatrije, a i kod pedijatara je sad pomoćna situacija, pa i tamo treba pomoć. Znači, ne znamo gde pre da damo lekare. Verujte mi da više radi lekara, 8 timova radi u COVID režimu, u COVID ambulanti, nego na vakcinalnom punktu. Bolje da nam veći, na vakcinalnom punktu imamo 4 tima, u korona ambulanti 8 timova.
Znači, bolje da je drugčije, bolje da su nam redovi na vakcinalnom punktu nego u korona ambulanti. Kakva je situacija, kakav je odziv građana na vakcinaciju i koje doze su u pitanju, druga, treća, prva? Tako je. Vidite, mi dajemo na vakcinalnom punktu, konstantno radimo svaki dan od 7 do 20 časova. Vakcine imamo na raspolaganju konstantno Sinopharm i Pfizer, trenutno imamo i Sputnika za treću dozu, a za prvu dozu ima ograničene količine i to samo za građane koji su se prijavili na e-upravu. Znači, ne možete slobodno doći i ne možete u toj količinama. Ali Sinopharm i Pfizer imamo u dovoljnim količinama, prvu, drugu, treću dozu, sve. Sputnik V ima i za treću dozu, za sada dovoljno. Ovako, rekla bih da nismo zadovoljni ili da je još uvijek vlada zamrla vakcinacija prvom dozom, pa nije dovoljno. Prosječno 50 građana se javi za prvu dozu dnevno, a recimo po 300 imamo za treću dozu. Znači, interesovanje za treću dozu je trenutno veće nego što je to za prvu. Mi smo na gradu podelili ukupno do sada 103.000 doza, svih, prva, druga i treća, a 49.000, blizu 50.000 smo sad da podelimo prvu dozu. To je nekih 40, blizu 45% obuhvata odraslog stanovništva. Procenat nije dobar, nije tako ni loš, ali mi apelujemo da se dalje zaista dolazi. Videli smo da je bolje primiti vakcinu u svakom slučaju nego dobiti virus. Prema tome imamo dve opcije, ili virus ili vakcina, druge nam nema. Trećom dozom, zaključno sa jučerašnjim danom, vakcinisano je 6.000 stanovnika. Lepo se javili, mi smo zadovoljni traženjem za treću dozu, samo da se pospeši i prva i bit će bolje. Da li je bilo prijavljenih neželjenih dejstava? Ne, mi nemamo prijavljenih neželjenih dejstava, čak što više. Mi smo preko 500 sugrađana vakcinisali pod posebnim uslovima uz komisiju i uz poseban nadzor sa hitnom medicinskom pomoći. To su bili svi građani koji su zbog bilo kojih kontraindikacija bili odbijeni na prvom prijemu kod doktora, na prvom intervju. Iz bilo kojih razloga su bili odbijeni kao moguća kontraindikacija. Međutim, mi smo oformili komisiju i poseban nadzor i u nekoliko navrata sa komisijom stručnom opet izvršili intervju i vakcinisali i te građane. Znači, sve jedan građanin je podneo dobru vakcinu, bilo sa kojom da smo radili. Najviše smo radili Pfizera kod tih građana, Pfizer vakcinom, i svi su bezbedno prošli, niko nije imao ni jednu neželjenu reakciju. Znači, mogu da kažem da je apsolutno, da su vakcine apsolutno bezbedne, sigurne. To isto ćemo sad uraditi i u ponedeljak, sledeći, 27. Takođe imamo grupu ljudi koji imaju kontraindikacije i njih ćemo pozvati i uraditi i te. Znači, svaki građanin nam je bitan da se vakciniše, kogod želi, a ima neku kontraindikaciju, mi činimo sve da i te građane izvakcinišemo. Svaki vakcinisani građanin nam je veoma bitan. Šta možemo smatrati kao kontraindikaciju? Tu su, kao što smo čuli, alergija na penicilin. Alergija na penicilin najčešće, ubodi pčela veoma često, ubodi nekih drugih insekata i neke alergije na neke lekove. To su najčešće. Zašto ne verovati lekaru kad je u pitanju vakcina, a zašto mu onda verujemo kad nas leči od COVID-a? Znači, on zna da nas leči od COVID-a, ali ne zna da nam spreči taj COVID, pa zna. Znači, ne možemo verovati više toj grupi koja je
kao korela protiv ili okoreli antivakcinaši, antivakseri, zašto je verovati da vakcina ne, da nije pouzdana, da nije dobar put ka sprečavanju ovog virusa, ali kad se razbolimo, onda verujemo to istoj medicini i onda dođemo da se lečimo uz velike rizike da kojim će putem, jer vi ako dobijete vakcinu, vi ćete ipak imati lakši oblik, iako dobijete. A verujte mi, kroz našu respiratornu ambulantu mi vodimo sve ko je vakcinisan, ko nije vakcinisan. Jako je malo ljudi koji dođu, a da su vakcinisani. To nisu slučajevi koji će završiti na respiratoru, nikako. Blaži simptomi i to je kraj. Jer vi kad dobijete virus korone, vi nikad ne znate kojim putem ćete ići. Toliko je nepredvidiv, da jednostavno vi ste par dana bolesni, sedmi, osmi dan dođe naglo pogoršanje i sama sam prošla kroz to, rapidno se pogoršavaju svi rezultati, ništa vam ne može nekada pomoći. Znači sad primetimo da imamo mnogo mlađe osobe na respiratorima. Ja imam informaciju danas da je jedno 15-godišnje dete na respiratoru, neko od nas u gradu, ali i u Novom Sadu. Tako da je to strašno, kažu virus, bukvalno sad među mladima, među mlađom populacijom. I zaista su sad na redu grupa nevakcinisanih. Jako je to malo, oni koji su vakcinisani, a da su se razboleli. Nikako na respiratoru, ponovno. Znači, verujemo toj medicini, verujemo infektolozima, imunolozima, lekarima, stručnjacima. Okrenemo se struci, kad dođemo u bolnicu, onda verujemo. Imali smo primjera koji su bili okoreli antivakseri pa su završili na respiratoru i poručili svojima kući, vakcinišite se.